Dođi, nen, dođi kod mene ovde. Dođi, srce moje. Dođi, lepoto moje. Ajde, dođi, dođi ovde kod mene. Evo, tu. Tako. E, tako, tu, nas dve sada. Da vam... Slušaj, osetila sam potrebu. Neno, pazi, nemoj srušimo kameru. Sada sam potrebu da kažem ovo. Slušam razne intervjue po televizijama, levo, desno. Ovo govorim zbog mojih prijatelja koji su brate iz Kruševca, Niša, Prokuplja i tako dalje, tako dalje, koji kad se suoče sa beogradskim, dorčolskim, imaju muku da se izraze. Meni nije problem, mene baš briga, čovječe, ja pričam moj maternji jezik. Ja lično smatram, ako te već dođeš u televiziju da te intervjuišu, razumeš ti mene, onda insistiraj da pričaš svojim maternjim jezikom. Ako ne razumeju, nek dovedu prevodioca, kako za Engleze i za Turke mogu da dovedu prevodioca, pa mogu i za Kruševački ili Niški ili Vranjanski. Šta je tu sporno? Zašto mora da se priča Beogradski, Dorčolski? Evo ja prva neću da pričam Beogradski, Dorčolski, odmah se zna. I Nena neće. Jebe u mater, stvarno udaviše, jebate, toliko pre što je nakazno akcentovanje Beogradsko-Dorčolsko laboratorija. Ma ajde, beži.